Posle pobede u prošlom kolu Brzom brodu i poraza Dubočica u Knjaževcu, pirotski radnički opet usamljen na čelu tabele Srpske ligi Istok. Da bi potvrdili ovu važnu pobedu iz Brzog broda, Belić u nedelju morati da pobede Vlasinu. Dobro je što su momci odreagovali ovaj, posle, posle tog poraza u Mešavu na pravi način. Ove dve utakmice odigrali ovaj, onako kako je njih očekujemo, pre svega angažovano, disciplinovano, odgovorno. E, pokazali su znači da mogu da se vraćamo polako u neku formu naravno pravi si onako onoliko koliko nešto ponavljaš ako uđemo u neki kontinuitet dobrih igara i rezultata o, i onda ćemo biti tek pravi rekao sam im i da ni na treningu da ništa epohalno nismo uradili e, ovo je jedan maraton i m, nadam se da ćemo na kraju ovaj, da, da, da završimo onako kako svi želimo i kako svi očekujemo U nedelju nam u goste dolazi neugodan protivnik sa kojim smo odmerili snage u pripremnom periodu. Taj meč treba da bude opomena za sve futbolere radničkog. Dolazi nam ekipa ovaj, vlasine s kojim smo igrali u pripremnom periodu, pokazali su nam svoju snagu, svoj neki način igre, jedna jako dobra ekipa koja uvek igra na gol više, koja hoće da se nadigrava, predvođena odličnim pojedincima, Vlajkovićem, Kačarom, Markovićem, koji mogu da igraju u svakom timu u ovoj ligi. Tako da, jedan meč koji će da bude vrlo zahtevan za nas, imaćemo ekipu koja može da nas ugrozi sigurno, znači, koja ne smemo da ostavimo mnogo prostora za igru, bez obzira, kažem, i na njihov kvalitet, mislim da smo mi ti koji treba da se pitamo i koji ovaj, u zavisnosti od toga, naravno, i od dešavanja na terenu, ovaj, očekujem da, da se nametnemo i da budemo na svom nivou. Radnički u ovom susretu neće biti kompletan. Uz Božidara Mančića i Kamenovića ovoga puta najverovatnije će izostati i Petrovi Novak Petrović. Bez obzira na to svi u Pirotskom Radničkom veruju u novu pobedu. Utakmica Radnički Pirot Vlasina igra se na gradskom stadionu u nedelju od 16 sati uz direktan prenos na našoj televiziji.